Pa Nevena, dobroveče. Dobroveče. Jesi dobro? Ekstra sam, odlično sam. Kako se osjećaš kad znaš s kime se večera sastaješ ovde u emisiji? Pa iskreno sa Viktorijom sam prvi put sad ovako face to face, a sa Zolom sam već bila jednom, bio je okej prema meni, tako da nadam se da će ona biti, nema razloga da ne bude, jel? Šta se dešava sa tužbama? Da li si na kraju tužila ili nisi? Nisam. Iskreno, evo sad trenutno idem sa snimanjem jednog velikog projekta o caru Dušanu. Presrećna sam što sam deo toga, Fondacija Lazarica, Aleksandra Vamov, tako da veruj mi da ne razmišljam o tome. Radim na novoj kolekciji, 25. će biti premijera. Pomoći mi neke zadrugarke, zadruge 5 i zadruge 4 da snimaju to. Radim, eto, na tom projektu sam presrećna, sam prezadovoljna svojim životom, tako da uopšte ne razmišljam o realitiju, niti o tome šta je ko za koga rekao. Bitno je da sam ja čisti, da ja ni za koga ništa nisam rekla. Sve ostalo ne zanima. A po te sporne teme oko prostitucije, kako te porodica posavetovala postupi s tema Viktori? A prihvati ga Pa znaš kako, evo najiskrenije ću ti reći. Ja uopšte, znaš kad neko priča tebi nešto loše, pa onda imaš neki gnev prema nekome. Ja zaista nemam nikakav gnev, jer jesam se bojala neke reakcije. Kako će moji reagovati, okolina, porodica, dosta prijatelja imam, sve to. Međutim, svi su to prihvatili najnormalnije, jer tu si gdje jesi, javna si ličnost, bolje da si piše nego da te nigde nema, jel tako? A inače, ništa mi nisu nešto posebno posavetovali. Pa kako se nosiš sa tom, taj epitet koji ti je, što se kaže, nametnula i sve to, kakav je osjećaj, naći ćeš dečka, upoznavat ćeš ljude. Verujem i da mi ljudi prilaze i da su svi u fazonu da niko ne veruje u to, zato što znaju ko sam, šta sam, pritom ne me zvali ovako ozbiljan projekat da uopšte neko ide na tu stranu tih spekulacija. Tako da, verujem i, mislim, sve ide to tako. Ja ne vidim da to mene umanjuje kao čoveka i da sam ja loš čovek zbog toga. Tako da nije mi jasno uopšte potezanje toga, sad ću ja reći za tebe to i onda ću ja biti manje to nego što ja sam. Na kraju sam ja čula da ona rekla da je izmislila za sebe, ali tako? Pa onda je izmislila i za mene, jel? Pa ne znamo, ajde sad ćemo da vidimo kada ona dođe, pa ćemo da radimo. Mi bismo voljeli da vas ovako suočimo sad ovde, ne znamo kada ona dolazi. Da uopšte ne razmišljam o tome. Da se sretnete, da mi da vidimo kako izgleda. Da sam stvarno opuštena što se toga tiče, opet ja kažem svako ko je bio sa mnom. Pročitala sam neki novinski naslov, neko bio sa mnom za 600 eura. Ja molim tog da se javi, meni baš trebaju pare, ide mi nova kolekcija, pa da ajde polovimo še jedan krug ti 600 eura. A čekaj, ti pitam, jel ti nude sad novac kad znaju kad su ti naslovi izlazili preko Instagrama, da se javljaju muškarci koji misle da to stvarno? Ne, ali mi se javljaju fanovi koji mi nude novac kao novčanu pomoć neku u kolekciji, ovako, ali zaista ništa ne prihvatim, ne želim, jer sam od samog starta mog tog poslovanja krenula sama da se bavim time, kako sam znala, umela subvencije od države, ovo ono, tako da prosto ja želim da nešto moje bude moje i da nikom ne dugujem ništa u životu. Da država platila i grudi. Nije. Grudi su moje. Čim kupim, mislim, moje su, jel? Zadruga šest? Ne. Iskreno, pa zato što radim, kažem ti, na ovom projektu, pritom spremam tu novu kolekciju, planiram reviju u oktobru, bit ćete pozvani, naravno, tako da ušla sam tamo, naravno, radi promocije. Ja nemam ništa protiv toga, projekat je kao projekat savršen, fenomenalan, jako uložen u taj projekat i to sve, ali sebe ne vidim tamo, jer ja nisam neki tip koji se svađa. Evo sad ste mi pitali kako reaguješ na optužbe, a ja sam ono, baš me briga, razumeš, psi laju, vetar nosi, tako da nisam tip koji bi se svađao, koji je jednostavno za takav program, znaš, ja sam neko ko gleda da ne uvredi, da ne povredi, a jednostavno to se tamo ne traži, tako da. Ali nisi neko ko ćuti? Pa, šta znam, nisam. Ne daš na sebe? Pa mislim da sam više dala nego što nisam dala na sebe, opet iz te strane, zašto nekog ne povredim, ajde gledam možda nečiju situaciju i sve tako, razumiješ, to mi u životu mnogo koštalo, što sam ostavila uz neke ljude, iako ti ljudi se, na primjer, nisu pokazali prema meni kao prijatelji. Ko te najviše razočara? Šta znam, šta bih ti rekla nešto sad. Posebno neko da me razočarao, niko bi ni očarao. S kim sam bila dobra tamo, ja sam ostala u kontaktu i dalje. Znači, to ti je Milica Mala, MC Alex, Sanja, naravno. Čujem se, bila sam kod Marijane Zvonjić prošli put kad sam bila gost ovde, ona me ugostila kod sebe, zaista je hvala. Ti si baš snimao intervju tad sa nama. Čuveni. Oj, da. Okej, okay, Nevena, obuci se. Da bilam, se. U suštini. Bože, kad je to izašlo. I oni meni šalju sa nekim moj fotografi. Milijon i Milijon nešto pregleda. Ja, kao vidjela, ne znaš se obuče za emisiju. U stvari, bila sam fina obučana. Čeče, haljina do kolena i mali dekolte. Oni su napravili od toga za šta? Tako da sam te da pitam, pošto ti radiš te kupaće kostime i uglavnom slačiš dame, koju bi damu sa javne scene ti svukla? Ajde da čujemo, od pevačica recimo. Od pevačica recimo, moj tip, onako koga ja pratim kroz celu karijeru i kada je imala više kilograma i sada kada se ponovo vratila da bude onako tip top Ana Nikolić. Meni definitivno Ana Nikolić, znači ono. Jel biste pile zajedno? Pa da. Dum jedan konjak. Ja ne pijem. Nego šta? A čekaj da te pitam, od ovih zadrugarki, aktualni, koje su moćni, koje mogu da ti izreklamiraju,
Koga bi izabrala? Recimo, to je Luna, Kija ima mnogo pratilaca, pola miliona, Stanija. Jedna i druga. Stanija. Koga bi, recimo, od njih tri izabrala da obuče tvoj model? Luna, Kija ili Stanija? Pa ja bi svima njima dala moj model neki da obuku. A sad šta me pitaš, na kontu fizičkog izgleda ili na kontu toga? Ne, na kontu toga da gledaš to kroz posao, da gledaš da je neko moćan da te izreklamira dobro. Pa onda ja mislim da definitivno Stanija ima najviše pratilaca i da ona generalno i reklamira taj neki style, znaš, kupaći, yes, veš i tako to. Smatram da bi ona, što se tiče te serije kupaći kostima, mogla da to izreklamira, znači na pravi način, naravno i druge bi mogle, ali generalno neću da se obaziram na te kupaće kostime jer ja radim savršene jakne, pelerine, kapute, znači malo... Dobro, ja ću da naručim jednu pelerinu za sebe. A reci mi, kome nikad ne bi dala svoje kreacije? Pa znaš kako, ako ludiraš na Viki, Viki već ima moje dve kreacije, tako da bih i njoj dala, svakom bi dala. Ne, svakom bi dala, nemam. Veruj mi, evo i sad kad smo bili u Zadruzi, ja sam Miljani htjela da poklonim kupaći kostim koji je stigao baš onako u male veće veličini, međutim neki nije mogla, znaš. A dobro, nije, sad će moći. Da, i nemam ni problem ni sa tim, naravno i njoj bi dala, znači, apsolutno nemam ono kao, sad ova ne bi mogla da uključi. I ste to poređivali nekad sa Ksenijom Pajić? Da, dosta njih sa Ksenijom i sa još jednom poznatom ličnošću, mislim, iz sveta politike. Jao, Šakalović. Kad sam probila, koji šlog? Koju bi preizabrala za sebe? Pa Ksenija. Ksenija, mislim... Ksenija je bila legenda. Da. Ali kad sam izašla i sad ja pitam sestru, ili ima neki novinski napis i nešto, znaš, što bi mogla da pročitaš da se pisala meni. I ona kao, pa nešto nisam čuvao. Kad sam videla, znači, šlog, bez rebra, ima nešto lepo, nema. Ali ima tužbi? Dobri. Ili nećeš da se baviš? Ma ne, bre, kažem ti, snimam to za Fondaciju Lazarica, presrećna sam što se toga tiče, zaista, znači, ma ne da me ne zanimaju ljudi, nego kao... A dečko? Solo, neki Lazar. Trenutno. Neki Lazar, čuli smo se više puta, bilo je to, hoćemo da se vidimo, nećemo da se vidimo, ali da treba da obavimo razgovor, da definitivno treba i obavimo. A što ti je privuklo, čoveče, kod njega? Pa to ja pokušam i sebi da objasnim, znaš, neko ko se tako ponaša prema meni svaki put pokušava da me degradira na neki način i mogu da bude neko u koga bih se zaljubila, jel, u spoljnom svetu, unutra, vjerojatno taj zatvoren prostor, šta znam, prođu... Jel si se vadio na taj zatvoren prostor? Pa ne vadim se, šta drugo da ti kažem, mađije! Mađije! Bosa! Ne bi ti bila sa njim. Pa kad je krenuo, onako kad se posvetio sebi da trenira i kad je krenuo da ima neki bolji odnos sa mnom, u smislu da smo pričali o nekim planovima napolje, to sve, ja sam se zaista zaludala i mislila da možda bude nešto od toga. Ali sad, veruj mi da ne znam, da treba da imamo razgovor, kažem da i obavit ćemo ga, a kad... Posle ove emisije večeras ti Zola u etno selo. Ne, hvala. Da mu pomogneš da smrša. Da, od kad Devena ne kuva jaja, ako ste gledali legendarni klip Jao jaja, Što bi rekla Ksenija, ja bi svaki dan dečku mi umoran. Pusti mi moja jaja. Kako si prošla sa honorarima? Dobro, zadovoljna. Kazne? Pa malo nešto, ali zadovoljna sam. Znači, dobro. Generalno zadovoljna svojim učešćem, ok, ajde da kažemo, što bi si pitao za Zolu, šta ti je to trebalo, generalno to mi jedini zameraju. Inače, ovako imala sam dve revije, presreća sam i prezahvalna ovoj kući televiziji Pink, znači Milici i Željku Mitroviću, ja ne mogu da iskažem svoju zahvalnost, zaista. A da li si dobila poziv za 16? Ne, nisam. Ima vremena. Pa, da, ali iskreno ti kažem, ne razmišljam o tome, zaista želim da se posvetim poslu. Meni je ovo bilo nešto kao neka, da kažem, odskočna daska, da ja upoznam možda, eto, novinare, vas, da upoznam neke voditelje, neke malo, da mi vidi neko malo dalje od Kragovice. Znaš, ono, svi koji vide te komade, ko je ovo, razumiješ, ko radi ovo, svi su oduševljeni, a niko me nikad nije znao, razumiješ. Tako da mi sad nije neki prioritet da ja budem na sceni, nego iza scene, a da moji modeli budu ti koji će mene predstaviti. Pisalo se na nekim forumima i nekim stranicama da postoji neki eksplicitan snimak o tebi, tvoj neki, sa dečkom. Pa zaista ja to ne znam, bih hvala to da vidim. Ja bih zaista to hvala da vidim, prvi put čujem nemam pojma, ali s ovakvim telom mislim da bi to bila dobra reklama, molim, lepo izbacite to, želim da vidim kako sam ispala. Večera si ga, Boga mi, sakrila. Ali seksi, nemoj da se jezaš. Jeste. Šteta što ćeš tamo sedeti pa neće baš tako da se vidi. Ali zato smo mi došli... Kako je tezio budi bilo. Zato smo mi došli tu da to sve lepo zabeležimo. Kad budeš uhvatila Viktoriju za kosu pa je budeš počela... Ne, pa ja mislim da sam ja i Sandra Rešić jedine devike koje nisu imali fizički kontakt u Zadruzi. A bi mogli sad, evo, pošto te sad snimamo, izvini što te prekidam, da se dogovorimo kada ona dođe da te pozovemo pa da... Da čisto da vas ovako da snimimo zajedno. Možeš, da vidimo kako će biti njena reakcija, tvoja, da kažete jedno drugo, sve u lice. Problem. Prsa u prsa. Onda javljamo ti kad dođe. Hvala. Hvala. Ćao.